Da li znate šta je večeras? Pa? Noć odluke! Nakon 8 meseci pevačke borbe, došlo je vreme da proglasimo pobednike. Nikad nije kasno! Tačno u 22 časa budite sa nama na dobro poznatim mestima. Ali pre nego što odemo uživo emisiju, hajde da vidimo kakva je atmosfera u backstage-u i kako se naši kandidati spremaju. Kako se sprema šerif Kusić, on sedi napolju kao i većina kandidata, očigledno zato što je veoma lep dan. Je li pala neka kladionica dokle ćete da dogorate? Sad evo, mogu da kažem, pošto su finali, ja lično očekujem jednu nagradu. Tu je i Ruben. Ruben, izgleda se ogladnilo, pa zašto sklanjate sendvič? Pa da niko ne dira. Kakva su očekivanja, Rumene, iskreno? Iskreno nikakva. Nemam ni trunke očekivanja. Ne priželjkujete pobedu? Čekajte da proverim. Irelevantno je. Sreli smo i Alena. Alene, kakva je atmosfera? Predivno. Ja se osjećam lijepo, dobro mi je. Jeste da imam malo tremu i odgovornost da ovo se svede kraju. Ali... kako treba. Nadamo se da je pozitivna trema. Pozitivna, svakako. Hajmo u šminkernicu da vidimo ko nam se sprema. Spremni za finale? Da, apsolutno. Je li ima kreme? Ne, ovo je čisto uživanje. Jel ste se dugo spremali haljina, nastup? U haljinu jesam. Haljina mi je onako, mislim da će vas se baš svidjeti. Baš i u fazonu i pesme koju pevam. Pevam Zoricu. Ima li treba večeras? Nema, nema. Onako malo pozitivno, srećna sam što je Zorica u žiriju. Ostvarila mi se i ta želja, tako da, šta da kažem, presrećna sam. Jel ima treme? Pa možda malo, ali čini mi se da sam prošli put imala veću tremu. Sada sam opuštenija dosta. Kako su tekle pripreme pred ovo finale? Pa nisam se pripremala ništa specijalno, kao i do sada, svaki put. Malo kao slušam pesmu, malo vežbam i to je to. Evo Željka, je tonska proba, je tu. Kako se vi osjećate pred finale? Osjećam se odlično. Da li ste spremniji nego ikad? Pa, spremna sam uvijek, ali večeras sam malo možda i tužna zato što je ovo posljednje, mislim, posljednje emitovanje i onda i zbog druženja i zbog svega, u svakom slučaju, bila nam je savršeno, tako da sam možda u jednom momentu i tužna. Imali ste tremu tokom ovog takmičenja, kako je danas? Pa dobro, ja mislim da će večeras biti bolje, mada ja imam stalno tremu, šta ću, tako i sam. Da li ste spremni za večeras jače nego ikad? Naravno, to se čekalo, pa vidit ćemo šta će biti dalje. Podrška tu? Podrška je tu, sjedi gore, da. Navijaju za vas? Jeste. Češkam se, nešto mi srbio. Nervoza? Ne, setio sam se nešto kad sam bio mali, znaš, pa mi tu srbio. Prilično sam opušten, obzirom sam već ovdje domaći, što bi rekli. Ja se popilo sad nešto pred finalom? Pa, jedna dunja. Jedna dunja, znači dunja je vaša opušta. Jedna dunja sad i jedno park pred toga i to je Merkica. Niko nema tako lepe dragane, moja mala nema mane. Niko nema tako lepe dragane, i nema ona nikoga. Ona voli samo mene jednoga, moja mala nema mane. Niko nema tako lepe dragane.